kažem da neki, kako da ih nazovem, humani ljudi, bez obzira da li su firmama, da li su privatnici, da li su javnim preduzećima ili gde god, se prepoznaju i mi imamo, sad evo da ti kažem, mi imamo par, pet, šest takvih rukovodilaca, direktora, radnika u tim firmama koji nam svake godine doniraju određenu sumu novca ili neka sredstva ili neke poklone koje dajemo učenicima. Sad da nabrajam. Dobro, ali važno ima ih i dalje. Ali oni zaista ne promaše, da tako kažem, na naš zahtev da nam doniraju. Međutim, ima i privatnika koji imaju takav osjećaj, da tako kažem, i koji nam obavezno se nađu u takvim prilikama. Sad, da ne nabrajam, neke, recimo, privatne pekare, neke privatne kozmetičke prodavnice i tako, baš nema veze što oni nemaju veliku firmu, što nemaju, ne znam, koliko para, oni uvek nađu kako da nam se pridruže u toj akciji našoj. Ovakve akcije i slično do kraja godine imate tradicionalne. Šta još će se događati nadalje? Da pokrenemo, ja želim da ove razgovore sa vama iskoristim, ono što smo prošle pričali, da pokrenemo mlađe da uđu u kola. Pa sad imamo mi neke ideje, da tako kažem, kako da formiramo neke, možda neke organizacije podmlatka kola Crkvice Stara, s obzirom da smo mi skoro sve u veću godinama, možda ne baš onim koji sam ja, ali uglavnom nema mnogo mladih. Međutim, to ćemo da ostavimo za naše aktivnosti. A šta do kraja nešto što je onako posebno? Sada će biti naš letnji raspust, da tako kažem. Bavit ćemo se pojedinačno aktivnostima, recimo pomaganjem nekih siromašnih porodica i tako. A počet ćemo sa radom tek za slavu Malu Gospojinu, to je 21. septembra. Slavimo je svake godine, pa i ove godine ćemo. I posle toga krećemo sa drugim aktivnostima, a najveća naša akcija jeste akcija za materice, koja nas košta otprilike pod 300-400 hiljada dinara.